Ovako, konferencija mi je bila stvarno vrhunska, na ovako nečem nisam skoro bio, u biti nikad nisam bio na ovoj konferenciji, ovo mi je prvi put, inače idem često na duhovne obnove, ali pošto i radim u katoličkoj školi, pa mi je to neka priroda posla, ali na ovako nečem nikad nisam bio i stvarno mogu priznati da sam duhovno jako, jako obogaćen. Baš me ono dotaknulo sva silna svjedočanstva. Zaista ono ne znam koje bi posebno izdvojilo, su sva posebna na svoj način i sva imaju neku svoju dubinu, svoju priču životnu u kojem sam se ja definitivno pronašao, jel? Evo.